Ja sam dugo godina u ovom poslu. Prolazio sam kroz različita vremena. O medijima su brinuli ljudi na različite načine. Ja bih rekao, bila su to drugačije vremena i drugačiji ljudi. Ovo sada gde se nalazimo, ovo naredno stanje i sve ovo što doživljavamo, ja zaista nisam sreo čoveka, osobu koja se tako bori za radio, za medije, kao što ti radiš. Na samom početku to moram da kažem i da ti se iskreno zahvalim za to. Hvala ti Neša za tako nešto, hvala ti. Ti znaš koliko ja volim radio, ti znaš koliko ja volim naše udruženje Rap Srbija, ti znaš koliko volim medije i naravno da ću dati svaki atom svoje snage ako mogu da nešto pomognem i da poboljšam uslove u ovim sada stvarno teškim situacijama, ali apsolutno za celo čovečanstvo, ne samo za našu zemlju. Mnogo toga si ti lično, a i naša Rab Srbija preduzeli do sada da pokušate da pomerite trenutnu situaciju u kojoj se mediji nalaze, s obzirom na to da mnogi rade, mnogi ne rade, komitenti nas neće u ovom trenutku. Dakle, šta sve preduzimate? Pa evo ja mogu da kažem da smo mi bili, ako ne prvi, onda među prvima koji smo vladi predložili mere koje bi trebalo da se usvoje i moram da priznam da je većina od tih naših mera koje smo mi predložili zaista i usvojena, čak u nekim delovima više nego što smo tražili. Nama je bila osnovna stvar da tražimo da se praktično doprinosi, porezi, da se sve to negde pomeri, da država učestvuje u plati svakog pojedinca i tako dalje i tako dalje, sada da ne nabrajam. I naravno te mere smo dobili i sada je nakon prve radosti, zaista nakon dobijenih mera koje su značajno uticale na sve nas, da vidimo svetlo na kraju tunela. Mi moramo sada da se izborimo i da pokušamo da 2 meseca sasvim sigurno nekako produžimo da radimo sa jednakim znači i znanjem i entuzijazmom i brojem ljudi, a da smo pri tome vrlo svesni da u ovom trenutku radio je ostao bez velikog broja, ako ne i najvećeg broja klijenata. To je ta opasnost koja se nadvila nad nama. Zato ja i Rap Srbija pokušavamo svima da kažemo da je radio mesto koje je i dalje ostalo u srcu svojih slušalaca na prvom mestu i zna se da slušalci najviše veruju radio, zna se da u ovim trenucima slušalci žele da slušaju muziku, da se malo relaksiraju i naravno da čuju pravu informaciju i da klijenti ne trebaju u ovom trenutku da napuštaju radio, nego upravo da trebaju neke svoje biznise, jer ima ipak dosta njih koji i dalje rade, da te svoje biznise oglašavaju preko radija. Vi vidite sad u ovom trenutku da su izuzetno ljudi počeli da se obraćaju na online-u za dostave hrane, za dostave, bilo da je to hrana iz prodavnice ili da je u pitanju iz restorana. Dakle, ima nekih biznisa koji nisu stali, tako da mi očekujemo da oni ostanu kod nas, naročito veliki lanci, i da svojim klijentima preporuče, zahvale se ili kažu već šta god žele, ali na svom starom, dobrom radiju, neuništivom radiju.